Pionirke ženskog odbojkaškog kluba Pirosi savladale su u hali K Niški Milenium sa 3-1 u setovima. Gošće su neočekivano dobile prvi set, ali su naredna tri pripale ubedljivo izabranicama Dragana Miloševića. I to najviše zahvaljujući dobrom servisu. Ja bih prvo da čestitam svojoj ekipi na pobedi, ovaj normalnoj protivniku na fer i korektnoj igri. Kao što ste rekli, jeste pionirsko prvenstvo, prvi stepen pionirskog prvenstva Srbije. Ovaj Milenium je, da kažem, protivnik koga ranije dosta dobro poznajemo. Ovaj, tako da, eto, znači, nije lak protivnik sigurno, videlo smo u prvom setu, međutim, ovaj, posle toga je došlo sve na svoje mesto i ovaj rutinski prvi utakmicu kraj. Pa, prvi set smo malo, da kažem, zeznule, jer bio je pad koncentracije, ali na kraju, kada je bilo potrebno da se skoncentrišemo, tu smo i dali svoj maksimum. Na kojoj poziciji igraš, koliko već treniraš odbojku? Pa, odbojku treniram već 3,5 godine. Igrala sam poziciju tehničara, ali sada se to malo promenilo, pa igram poziciju libera. Prvi set bilo je labavo, opustili smo se dosta, međutim stekli smo već tu koncentraciju, prvi put igramo pionirsku sa tom ekipom, tako da već tokom drugog seta pojačali smo, tu je bilo 25-2 i tu je već sve bilo okej. Okay. Igraš, čini mi se, na poziciji tehničara, odlično, koliko si u odbojci, kakva je atmosfera u klubu, koliko si ti zadovoljna? Već sam 6 godina tu, atmosfera nikad lepša. Prvenstveno što sam kapitan i što mi je mnogo drago što, da kažem, držim tu ekipu na okupu, ali mora da se radi i mislim da možemo stvarno do tog prvog mesta lagano da stignemo. Pionirke ženskog odbojkaškog kluba Pirosi su trenutno drugi u prvenstvu Niškog regiona. Još uvek imaju šanse da preteknu Nišku desetku i da se plasiraju na prvenstvo Srbije.